A ako bude bilo potrebe da zaštitimo i sačuvamo naše granice, ne brinite, to ćemo uraditi na veoma, veoma efikasan način. I ovog puta neću da čekam odgovore iz Evropske unije, koje je dobro da je Evropska unija i podržavamo njihovu akciju da zaštiti spoljne granice Evropske unije. Dakle, već ćemo se ponašati apsolutno i isključivo u interesima naše nacionalne bezbednosti i sigurnosti.